Dani koji rastu i smanjuju se. Deca uče kako vreme prolazi i vraća se u krug. Kada je proleće došlo, Petar i Jelena su primetili da se dani počinju produžavati. Mama, zašto sunce sada ranije izlazi i kasnije zalazi? Upitao je Petar. Njegova mama se nasmešila, to je zbog načina na koji zemlja kruži oko sunca. Kada je leto došlo, dani su postali najduži u godini. Deca su mogla da se igraju napolju sve do kasno uveče. Volim leto. Povikala je Jelena. Možemo da se igramo toliko dugo. Ali njihov otac je rekao, uskoro će se dani ponovo skraćivati. Kada je jesen došla, deca su primetila da se sunce sve ranije zalazi. Zašto je već mrak kada se vraćamo kući iz škole? Pitala je Jelena. To je zato što se zemlja nagiba, objasnila je njihova učiteljica. Svako godišnje doba ima svoju dužinu dana. Kada je zima došla, dani su postali najkraći u godini. Sunce tek izlazi kada idemo u školu, a već se spušta kada se vraćamo kući, primetio je Petar. Tako je, rekao je njihov deda. Ali posle zimskog kratkodana dani će ponovo početi da rastu. Deda Marko je pozvao decu u svoju radionicu. Vidite ovaj krug, rekao je, pokazujući im drveni krug sa oznakama. Ovo predstavlja putanju zemlje oko sunca. Kada je zemlja nagnuta prema suncu, imamo duže dane. Kada je nagnuta od sunca, dani su kraći. Inspirisani dedinim objašnjenjem, Petar i Jelena su počeli da vode kalendar na kome su obeležavali kada sunce izlazi i zalazi. Svake nedelje su merili razliku i videli kako se dani polako produžavaju ili skraćuju. Deda Marko je pomogao deci da naprave jednostavan model. Koristili su lampu kao sunce i loptu kao zemlju. Kada su nagnuli loptu, videli su kako se menja količina svetlosti koja pada na različite delove zemlje. Sada razumem. Uzviknuo je Petar. Deda, ako se dani uvek produžavaju i skraćuju, da li to znači da će se uvek vraćati? Upitao je Petar. Tačno, rekao je deda Marko. Priroda voli krugove. Sve se menja, ali uvek se vraća u početak. To je lepota prirodnih ciklusa. Shvatam, rekla je Jelena. Kao što se dani produžavaju i skraćuju, tako i mesec raste i opada, a godišnja doba se smenjuju. Sve je to deo velikog kruga vremena. Deda Marko je klimnuo glavom. Uvek me raduje kada neko shvati lepotu prirodnih ritmova. Petar i Jelena su odlučili da podele svoje znanje sa drugarima u školi. Doneli su dedinu loptu i lampu i pokazali kako funkcioniše ciklus dana i noći. Sva deca su bila fascinirana kada su shvatila kako prirodni svet funkcioniše u ritmičkim krugovima. Kada je sledeće proleće došlo, Petar i Jelena su sa radošću primetili da se dani ponovo produžavaju. Gle, rekla je Jelena, krug se ponovo završava. I ponovo počinje, dodao je Petar. Sve u prirodi ima svoje vreme i svoj ritam. I tako su Petar i Jelena naučili najvažniju lekciju. Vreme nije prava linija koja samo prolazi, već krug koji se uvek vraća. Dani rastu i smanjuju se, mesec raste i opada, godišnja doba se smenjuju, sve u divnom, predvidivom ritmu koji donosi utehu i lepotu u njihove živote. Naučili su da cene svaki trenutak, znajući da će se, kako god se stvari menjale, uvek vratiti u nekom novom obliku.
Hvala vam što ste pročitali priču Dani koji rastu i smanjuju se. Nadamo se da ste uživali u priči o vremenskim ciklusima i lepoti prirodnih ritmova.